Za moju gošću najava bi trajala satima, imajući u vidu njenu bogatu muzičku karijeru. Zato sam ovaj podcast rešila da počnem njenim planetarnim hitom. Bez ljutnje molim, sa Verom Matović, hvala što ste moj gost i što ste vi, Vera, razmišljali da će ovaj hit Miki Milane, koji smo sad čuli, da postane tako planetarni hit, zahvaljujući jednom sportisti, košarkašu? Ne znam šta se prvo da ti kažem. Mi smo velike drugarice i sad tako mi je ružno da kažem vi. Ja bih željela da to bude na pertu. Može. Može? Može. Aj, hajde, neka bude onako lep, prijateljski razgovor. Nego šta? Jer osjećala bi se jako uštovljena kada bi bilo to na vi. Mi inače komuniciramo na ti, ali ajde, da, tako baš, ćemo i sada. Tako, da. Radili smo mnogo zajedno i onda ostalo je to nekako prijateljstvo od nekoliko godina unazad i naravno tako neka bude i ovoga puta. Miki Milane, 2009. snimljena. Sada je doživjela tu planetarnu popularnost zahvaljujući Luki Dončiću. Jeste se vi nadali tome? Kako je to sve ispalo? Iskreno rečeno, ja moram da kažem da sam prvo ja verovala u tu pesmu, ne samo ja, nego moj suprug i ja. Mi smo verovali kada nam je kompozitor Neša Aleksić ponudio tu pesmu, kada nas je pozvao i kaže: Verka, imam neku pesmu za tebe, ne znam da li će ti se dopadne, ali dođi da čuješ. Takav je bio njegov poziv. Naravno, suprug i Raca i ja odemo. I kada nam je pustio prve taktove, mi smo samo rekli: ne, izvini, on nam je dao kasetu. Aha, tada su bile kasete. Da, ne CD, to je bilo 2009. godine. Dao nam je kasetu i naravno kad smo ušli u kola, mi smo to pustili i samo smo se pogledali i rekli: to je hit. Jeste. Ne znajući šta će da bude. Znači, mi nismo očekivali... Da, toliko... Ne, nismo očekivali... ja se sve malo naježim. Kad se setim tih... Da, evo, sva sam naježim. Kad se setim tih momenata, to sam ja snimila, naravno, u njegovom studiju, u studiju Neše Aleksića, snimila sam i... Snimila sam još puno pesama, kao što je pesma Pitala sam pop. Isto to bilo na tom albumu? Sve na tom. Aha. Još dosta nekih pesama koje su se jako slušale, sada ih ne ređem, ali te dve su dominirale. Međutim, vremenom Pitala sam popa bila jako interesantna za publiku. Što nisu mogli da veruju kada su čuli šta Vera peva, peva neku country muziku. Kako country? De Vera Matović peva, narodnjak peva country muziku. I naravno, tu sam imala puno, puno poziva. Mislim, reklama je počela, sve nastupa, sve. I naravno, ja sam dobila veću popularnost sa pesmom Pitala sam popa. Stvarno? Da. Slušanje je bila tada od Miki Milane? Da, čak i neki spot. Bila sam na jednoj televiziji, na žalost... tada moju, jedan je došao, povukao me je. Znam, sećam se toga. Ja se sećam, da vam. To je bio milijonski, to je bio milijonski pregledi su bili. Međutim, ja sam se malo ljutila na tu kuću i molila da skinu. Skinuli su sa YouTube, jer to nije moj nivo. To mi nije bilo interesantno da me sad jedan... On je striper bio tada. Eto, ti si rekla. Znam, pa da. On me povukao, ja sam pala preko njega, ja u mini suknjici. To je tako bilo... Ali ste se snašli i tako? Ma kako, snašla sam se. Ja nije moglo ništa da me... Ali nije mi bilo prijatno kad me povukao. Jasno. Niste očekivali. Nisam očekivala, naravno, ja pevam. On je imao i druge pevače, ali samo došao kod mene na taj... ritam.
Međutim, to sam ja skinula i naravno sam dobijala jako loše komentare, šta joj je ovo trebalo, svašta, nazivali su me svim i svačim. Stvarno? Da, kako, ne sam, ali da. Trebalo je to preboleti, trebalo je to preživjeti, trebalo je to sve, ne znam šta, izdržati, evo šta sam ti rekla, izdržati. Mm. Ali ja sam bila hrabra, jaka i naravno nisu svi mislili kao pojedinci, ali bilo ih je kao što pa dobro, se zna da uvek ima poneko onako. I vremenom ja sam išla sa Milanom jer smo Race i ja mnogo verovali u Milana i u ritam i ne znam šta da ti kažem, to je bilo euforija i sa jednom i sa drugom pesmom. Mnogo se, ali tada u to vreme nije bilo YouTube-a. Mm-hmm. YouTube je tek počeo, naša kuća koja je to izdala, ona je tek 13. godine počela sa YouTube-om, a 2009. je ta pesma izbačena. Pesma tako je izbačena, tako. Da. Tako da nije to slučajno. Međutim, kada se pojavio TikTok, to je doživjelo. Tu ste najpoznatiji, da. Kažu da ste tu najslušanija pevačica, da. Od svih. Da. Ima tu pevača koji su dominirali, koji imaju preglede i haha, ne kažem. Ali to su pesme novijeg datuma i bile im interesantne. Ali moja koja je 2009. godine, pa na dalje... Ona je posle 12-13 godina krenula, znači posle nekoliko godina je krenula da bude slušana. Tu su deca učinila svoje, tu su me deca kada je bilo pre 2-3 godine, kako slala na Eurosong. Jo, jeste. Sećam se. Znači, i sad, naravno, tu su komentari bili, deca nisu htjela... slave rođendan i sad mama i tata im puste pesmu, neku dečiju, oni plaču, nećemo, ćemo Miki i Milana. I tako, roditelji su morali da im puste ono što oni vole. To su deca u vrtiću, devojčica neka. A što mislite da je ta pesma tako vaskrsla u generacijama koje čak nisu to ni slušale? Pa nisu deca imala ništa drugo. Ja pretpostavljam da deca nisu imala šta da slušaju, to im drugo ništa nije bilo interesantno. Ritam taj nije im odgovarao. Kratka, Miki Milane, pa i to svi pevaju, nema ko ne zna. Jo, jeste, stvarno. Niko, nema toga ko ne zna. Ali sada znaju svi. Svi, ceo svet. Znate ceo svet. Evo, znaš šta je to ver? Ja sam malo odužila, ali sam htjela malo neka, uvertiru. Neka, i treba da ljudi znaju, mislim, možda kako ne znaju. Kako je to da. Išlo, da. Kako smo suprug i ja odmah verovali u tu pesmu. Odmah. Kako ste nanjušili taj hit? Da, znači niti smo pitali ni koliko košta, ni ništa. Ali skupo bila? Dobro. Čekaj, ajde. Nemoj, bila, nećemo. Ne, pa dobro, nećemo, ali bilo skupo. Nije važno u to vreme koliko je... Pa dobro, bile su skupe sve. Skupe, sve su bile, naravno, ali... Bilo je malo dobrih kompozitora i tekstopisaca. Da ti kažem, nije bitna ni cena, ni da li je skupa, ali kad se nama dopala, onda je gotovo. Više nije ništa skupo. Tako je. Tako da, kada su deca prihvatila... I u to vreme je prihvatio i Luka. Mm-hmm. Jer te godine... Kad je to bilo? To je bilo negde 2021. Kad je to već? 20. otprilike, za vreme počinje, korone. Tako je. Za vreme korone to je bilo. I on je tad već počeo to da sluša. On je čak i na svojim treninzima to puštao. Da, puštao je i u svaku trojku. Puštali su mu Miki Milana. To je bilo u novinama. Ali ne znajući, ja nemam predstavu. Onda su me prozivali kako je nečija druga pesma popularnija od nečije. Vi ste od Nade Topčagić Jutro je. Pa ja bih voljela da ne pričamo, nije važno. Pa čija je popularnija bila? Govorili su da sam ja pričala kako je moja popularnija pesma od te pesme, što nisam rekla, niti hteli su da me posvađaju sa Nadom, što mi je bilo jako krivo. Ja nisam osoba da se svađam sa kolegama, to svi znaju,
ako neko kaže, to je na njegovu dušu, a od mene odgovor ne bi dobili, tako da sam to izgledila. Jeste niste posvađali zbog toga? Ne, tamo vam posvađali. Pričate? Bože, goca. Pitam, pa evo sad mi se nameće pitanje za pitanje. Ma kakvi, ded, posvađale, nada nije, mislim, da ne kažem, normalna je žena, hoću da kažem, da ne kažem ništa drugo, nego je shvatila i rekla mi je, Verka moja, pa mene su hteli da posvađaju sa tobom. I to je tako, mene su hteli svađati mnogo ranije sa nekom od koleginica koja je tada isto bila aktuelna. Ja kažem, takvu reklamu i takav skandal od mene nećete čuti i dobiti. Tražite neku drugu pevačicu i našli su neku drugu, stariju od te, od te moje koleginice, tako da su ih svađale. Ali samo ja to da napravim nisam... digresiju, stvarno ja dok sam se pripremala, vi nemate ni jedan skandal tokom ove karijere iza sebe. Kako ste to postigli? Ne vi, nego ti. Ti. Ajde. Da. Dobro, ti. Kako sam? Kako? Evo vidiš kako. Kako sam se borila, kako sam poštovala svoje kolege, kompozitore. Nikad nikom ništa nisam ružno rekla, niti sam rekla da mu to ne godi. Jer ja, kada bih nešto nekom drugom rekla tako nešto neprijatno, verovatno bih trebala da očekujem da i meni neko nešto kaže. Ja nisam nikad želela, tako sam vaspitana. E, to je, iz kuće je to sve ponelo. Moji roditelji, naši roditelji, ja imam dva brata i sestru, su samo govorili... Nemojte ništa iz kuće da iznosite, šta se priča u kući, to ne sme niko da zna. To je kod mene zakon u moje porodici. To, zašto? Da iznosiš ti nešto što nije, jer ta osoba ne može da ti pomogne uopšte, ništa. Niko ne može, samo mi u kući možemo da se dogovaramo. Primer, mada takvih problema nikad nisam ni imala, ali zato i nam i brak i porodica... časno i pošteno datira toliki niz godina i ne znam šta treba... Dotaći ćemo se i toga, da, ali ja samo sam napravila digresiju pošto smo govorili o tome da nemate skandala i da niste svađalica na estradi i zapravo da vas je to zaobilazilo. Luka Dončić, ajde da se vratimo na tu priču, na početak. Sa zadovoljstvom. Jeste ponosni? Ne da sam ponosna, novinari me pitaju, kaže, kako se osjećate, je li vam jako neprijatno, je li se ljutite, o Bože, rekao, pa da li je moguće da mi takvo pitanje postaviš, da li se ja ljutim ili ne? Kako se ljutim, pa to je ponos, to bi svako od pevača poželeo i sve kolege bi poželele da to udari. On je stavio jednu krunu na mene, na moju glavu Luka je stavio krunu. I ja samo, sad ću malo, što krunu? Ja sam imala dosta tih festivala, dosta nagrada i imam 56 nagrada. To ne može sad ja, ajde da se hvalim. Ajde, što da ne? Pa imate i čime. Imaš i čime. Ne može niko da se pohvali. Ne može niko jer nema toliko, a verovatno bi mnogi želeli. Međutim, sa svakog festivala donela sam po nagradu. Ja nisam išla na festival da bi samo kazala idem na festival. Ja sam išla sa pesmom koju sam osjećala da će to narod da prihvati. I tako i bilo. Sve nagrade koje su mogle da se dobiju na festivalu, ja sam dobila. Jeste, čak si bila prva pevačica koja je Oskar popularnosti dobila. Prva, bravo. Jeste, u tadašnjoj Jugoslaviji. I prva pevačica koja je dobila Iliđu od žena, od dama, 77. godine, ja sam prva osvojila tu Iliđu koju niko od dama tada nije osvojio. A ona datira od 68. 9. aj sad ne znam, tako otprilike. A ja sam 77. Sve su tu muški pevači osvajali. Osvajali jesu stvarno moćni, pogotovo ti bosanski. Kad puste glas, to je orila se Iliđa i dobre pesme. I sve su te pesme bile uspešne. I eto, ja sam jednom prva presekla, što kaže... presekla to muško. Da, znači to ste presekli taj niz trend. Niz muških pevača. Da. I ovo je sada ta kruna. I prva sam dobila Oskara popularnosti. Isto su muškarci dobijali i naravno kada je list TV Revija tada bila interesantna i mnogo
ona organizovala to sve, čitaoci su samo tražili pišite o Veri Matović, pišite, pišite. Ma svašta, evo sad ja čitam, ne mogu da pobrojim šta ste vi sve dobijali, i povelje za izuzetan doprinos razvoju estradno-muzičke delatnosti, zatim... Za razvoj dece u Skupštini sam dobila sam nagradu, jedina sam dobila ja za povelju za doprinos nataliteta. Verka, što ćutiš o tim nagradama silnim? Što ne pričaš o tome? Evo, sad smo pomenuli neke sam. Pa šta, što da, ne hvališ? Da ispadne da sam samo hvala. Treba neko drugi da me hvali. Ma i sama se. A u stvari, neko drugi ne zna. Eto, to... Ne zna. Ali kako da ja pričam? E, imam ovo, imam ono. Ne mogu da ja pričam, ali narod kaže svoje i to je najveći poklon. A sad, naravno, Luka, kao što rekao, kruna na glavi. To je najveći poklon što mi oni dodeljuju i drže me ovoliko na sceni i kao da tek sad počinjem. Ja se osjećam kao da sam sad... Da sad karijera još kreće, tek nova, tiče. Nova. Da, nova. Ali... Čekaj, ko te sve zvao? Kako je to, mislim, kad si videla tu reklamu, kako ti to izgledalo? Pa, iskreno rečeno, nisam videla. Jedan list me... Ne znam koliko da ga pominjem ili ne pominjem, nije bitno. Pozvao i pita me, Vera, da li ste čuli da vas Luka Dončić stavio u spot da reklamira Jordanke? Jordanke, da. I kažem, ne. Prvoj put. Kaže, a kako, kako vam, je li vam to prijatno ili kako, jel se osjećate neprijatno i ružno? Što, rekao, pa to je ponos. Kako neprijatno se osjećam. Pa jel se ljutite? A što bi se ljutila? Pa to je ne znam šta bi... Šta, svako bi, kao što sam već rekla, svako bi to poželeo. Kako ne? Čekajte, on je spojio Michaela Jordana i Veru Matović. To su svi rekli. Da. I novinari. Da. I komentari svakakvi koji su... Gde sam bila, do duše, nigde nisam išla na TV, osim jedne televizije. Jeste. Je dobro, bili ste na RTS-u da, i kod jeste, mene sada. I kod tebe. I eto, hvala. Da, i sve što budem sa tebi rekla, to još niko ne zna. To će svi da prinesu. To... A šta ćeš to da mi kažeš? Pa reći ću kad me budeš pitala usput, a ja ću jel? Te dati usput, šlagu. Dobro. Milionski pregledi. Tako je. Ja sam te baš gledala na RTS-u kada si rekla tu je Luka 28, ja 27, Michael Jordan 33 miliona. Tu je kad se to spoji. Znači, nije slučajno Luka to odabrao. Osjetio je i on. Kao što su i deca osjetila. I osjetio je, video je sebe. Jako mi je drago još što je... Luka i sa Kosova, jeste. U stvari porodica, jeste, njegov jeste Kosovo, otac. Jeste. I to me ganulo. Ipak naklonjen je Srbiji, što mi je i to drago. Ja poštujem i Sloveniju i njegovu mamu. I slušala sam njene izjave i jako je to lepo da ga je pratila u stopu. Kako je to, to samo može majka da učini. A ta mlada generacija nije odrasla uz tu muziku. Kako se njima ta muzika sad dopala? To je vrlo zanimljivo. Gde su našli taj neki, da kažemo, ventil za... A evo kako su deca našla ventil. Pa to, vaskrsli. Znači, vaskrsli. Znači, oni su osetili... Nije, prepoznali su to. Prepoznali i naravno, onda su... To je bilo pregleda po 150.000 dnevno. To je bilo mislim, nenormalno. A ti koristiš društvene mreže? Pa poneku, ne sve, ne volim, nemam ja vremena. Pa šta voliš, TikTok? Nemam ja vremena, iskreno da ti kažem. Ali te ima. Ali neka, pa oni su tu da oni rade, a ja da radim ova. Jel' tako? Jeste, pa da, šta ja sad treba se, dopisujem da pričam gde idem, da li sam ručala, nisam ručala, to je degutantno. Da li da stavim, mislim nije u redu, posle se pitaju svi, zašto je to? Zašto? Šta se ovo dogodilo deci? Šta se da. Nije dobro. Da. Znači, nemojte davati, nemojte eksponirati porodicu. Čuvajte je kao oči u glavi. Pa dobro, možda zarađuju na tome. Ko zna? Pa ne može da se zaradi na tome ništa. Pa ne može, ali možda neko može. Te društvene mreže danas može da zaradiš, ne znam. Ali nešto drugo, nemoj porodicu stavljati.
Dobro, to je tačno. To je u redu. Niko ti ne brani to nešto to drugo. Ali nikako decu. To je tačno. Slikati dete malo i ti staviti... Dobro, stvarno, ja sam protivnik toga. Pa naravno. Mislim, hoćeš ići na NBA utakmicu neko? Se čuo slukom? Pa. Ja moram da kažem iskreno, ja Luku ne poznajem uopšte. Dobro. Niti on mene, dobro, naravno, nikad se videli nismo, ali ne moramo ni da se vidimo. Pesma je sve rekla, njemu se to dopalo i on je kazao svoju poslednju reč, što mi je jako drago, ali da se dogodi da me neko, ja uvijek kažem nezvanom gostu, zna se gde je mesto. Znači, nije mesto... Ako te neko nije pozvao da budeš njegov gost, nego moraš da budeš pozvan, a ako me budu pozvali, i u Ameriku ću ići. A nisu te još pozvali? Pa naravno da nisu, i to ako. Ako bude, ići ćeš. Naravno. I to o svom trošku. O svom. Eto. Pa platit će možda Michael Jordan. Pa ja hoću, ja sam samo, ajde kad smo već tu, znači sve sam ti ovo rekla, a sad ću da... Pitala si me, a šta to imaš nešto novo da mi kažeš? Jeste. Hoću da ti kažem jednu ekskluzivu, prvi put tebi, to sam sinoć odlučila. Slušam. I obično se svi bore, misle, čitaju, prate, ti Verka će da zaradi 500 miliona, te će zaraditi 100 hiljada, te će zaraditi i penziju. To su komentari. Brojati, brojati. Broje mi. E sad ću da im kažem, Verka poklanja sve to. Kako je Luka uzeo moju pesmu, tako ću ja da poklonim agenciji njegovoj Jordanu. Njima to ne treba, ali... Da ne misle da ja sad očekujem neki veliki novac. Oni su više rekli nego što bih ja možda uzela. I što ja sad treba da razmišljam da neko kaže jao, da mi obiju kuću, da ovo, da me jure, da ovo. Zašto? Nisu to neke pare, ali ipak nije dobro. A što to tako to broje? Mislim, šta stalno? A to je stalno i tebi, to stalno su brojali. E, pa te ona ima najlepšu, najskuplju kuću na estradi, ona ima umetnička dela, ona ovo, ona... A ja nikom ništa ne govorim, sve sami pišu, svi... Ja se iznerviram. Pa jeste, znam da se nerviraš oko toga. Što mene pitaju posle, pa dobro, što si ovo? Pa nisam ja rekla ništa. Sami slikaju, sami izjavljaju, sami pišu, sami sve rade, sami nikome ništa ne pita. Sami me prate paparaco, sve. Jeste. Niko ništa, a ja ništa. Jeste ti najlepša kuća, moram, evo, subjektivna sam. Ako smijem to da kažem. Pa dobro, ja da ti kažem iskreno da mi se nije dopala, sigurno je ne bi uzela. Jeste. Jer ja sam milion puta prošla pored te kuće i stalno sam govorila, jao, blago onom čija li je ovo kuća. Oni je nikad prodati neće. I da dođe do mene, pa to ne mogu. Je li to sudbina bila? To je bila sudbina. Stvarno? Majke mi. Sudbina? Pa kako je to, hoćeš da pričaš kako je to došlo za tebe? Pa ne znam koliko imam vremena, ali to je... Pa imamo vremena, Verka, ovo je podcast, znači ovdje možemo da pričamo koliko god. Da, ali koliko je... Koliko je zanimljivo? Zanimljivo i da bude čitaocima ili gledaocima interesantno, mislim, ali dobro, ako me pitaš... Naravno, što smo to uzeli, imala sam jedan problem. Ali... Reći slobodno. Reći ću što ako reko to, ja idem odavde. Nisam otišla, ali sam kupila drugo. I tako i bude. I naravno, mi smo tražili sad negde ovamo. I jedan naš prijatelj, kad je čuo da to mi tražimo, on nekako i on dozna. A ja sam već ulazila u tu kuću. Tu je bila jedna agencija iz Novog Sada. I odnale neki CD za radio Aranđelovac Marinskom, da bi izašla mi pesma tada Ljubavni virus. I kada je to izašlo, oni su zvali da idem da odnesem CD. Kako? Da idem odmah u Aranđelovac. Jao, Verka, kaže, evo, pustili smo na takmičenju. Ti si imala... Ne, naš četiri pevača je bilo, ni jedan glas nisu oni imali, sve si ti imao. Molim te, pošalji nam CD.
kako, rekao, i donesi nam, ne mogu, rekao, da dolazim, ja ne kapiram ništa, ne, nisam ono, kaže, i sad, hej, ajde, kaže, evo, Kinez je, Marinski, u stvari, taj glavni, njegova televizija i radio iz Aranđelovca, i kaže, on je tamo u Beogradu, ajde, daću ti ja telefon, idi, vidi, i odnesimo. I vi odete u ovu kuću gde ste sad? Ja odem, i one mi daju broj i ulicu, i ja sam ovako zinila, i ulazim. Joj, Kine, gde si se ti uvalio? Ja njemu kažem. Ili, čija je ovo kuća? O, ne znam, kaže, to neki doktor iz Švajcarske. Če da prodaje? Ma jok. A ta agencija je bila u pregovorima. Da kupi? Da kupi. Pa kako ste vi onda uspeli? A, na šarm? Ne, ne, legalno sve, sve. Pa ne, to bi se legalno, nego oni su hteli, vi ste hteli pa. Oni su hteli jer su razgovarali sa vlasnicom te kuće, u stvari njen suprug u Nemačku, oni su doktori iz Nemačke. Ali pogodi se da, nažalost, te vlasnice pogine majka u Beogradu i dođe ona posle 40 dana, ali sve to tako teklo, ništa. Da. I naš prijatelj koji nam je to rekao, javi, kaže, evo, ta i ta kuća, kao što sam rekla, već sam ušla u nju, kaže, prodaje se. I naravno, pa ja kažem, kako možemo da odemo da vidimo? Idemo da vidimo zajedno. Kaže, ne mogu, ja idem u Švajcarsku. Kaže nam ulicu i broj. I on kaže, ulicu i broj, a Race i ja kosili u dvorištu, tamo gdje smo živjeli. Kosili i ovako sednemo, samo vozačku sednemo u auto i tražimo tu ulicu i taj broj. Ja kad sam došla ispred, ja kažem, to je to. Zamisli. Ostvarenje snova. Koje je to sudbina. Sudbina. I naravno, šta se... Pa to je to, ljuljaj me sudbino na njegovim rukama. I naravno, mi pitamo sa tog našeg prijatelja s kim možemo da pričamo. On kaže, ta gazarica je tu trenutno došla na četresnicu majke. Videću da može da ti otvori, da vam otvori vrat. I on se dogovori s njom u 8 sati uveče. I vi ste tu dogovori. I mi dođemo i sad ja. Ja nemam pojma. Ja sad hoću nju da vodim. Ja kažem, ona se zove Ljilja, ja kažem, Ljiljo, sad ćeš da ideš kod nas da vidiš ti gde mi živimo, da znaš s kim imaš posla, da nije to, tek idi tako. Idi mi dođem. Idimo, tako je. I ona kaže nam ovako, ja sam u pregovoru sa tom agencijom koja je u toj kući. Kaže, ja ću njih sutra da pozovem, ako oni ne budu hteli, vaša je. I tako i bude. On ne pristanu i naravno, eto, došlo je do nas. I onda... Nije kome je namenjeno, nego kome je suđeno. Eto, to je tako, da. I ja sam ponosna, jesmo mi tu dosta posle restaurirali, da ne pričam. Da, i evo još ono što se piše, mislim, oko tih umetničkih dela. Opet, ja ne volim da se priča o tome. E se bavite time? Ne bavimo, mi smo to kupili za nas. Vi ste ljubitelj još od... Odavno. Da, to znam, još od kad ste bili devojka. Ja sam kao đak volila mnogo da slikam. Crteže tamo, bilo je to... Ali nešto sam volela. Imam neki stil, imala sam neki potpis koji kaže, Verka, šta ti je ovo? Ja ovako napišem V, pa V, pa O, pa R, pa A. On kaže, šta ti je ovo? Neko vidi, ovo ti je jedna guska. A ovo V kao, pa onda E, ovako pre... Kaže, ne mogu da verim, pa to ti je nešto ekstra. Pa ne mogu da potpišem nešto to, mora da bude nešto ekstra. Nešto drugačije. Drugačije. A ko je mi omiljeni slikar? Sve smo mi imali, imamo, ali nije bitno, nije moj Goca. No, neću, ajde, Uroš Predić, čuti, ajde, pa Jovanović. Jezik za zube, čuti. Da čutim? Yes. Što nećeš o tome? Dobro, ajde, nećeš. Neću, nemoj. Neću, a koja je tajna tvoja onda mladolikosti, ili hoćeš o tome? E, to mogu, to je majka priroda. Vežbaš, čime se hraniš, stvarno, mislim, Verka, izgledaš... Pa baš nešto ne vidim. Ko devojčica, bre. Hvala ti. Ali dobro,
Zato sam se borila u startu, Goco. Nisam ja to od juče. Znači, kao još devojčica, pa posle i kad sam se udala i rađala decu, ja dobijem kilažu na deci kada sam, ali posle odmah skidam. Jel? Pa da. Kako? Pa ne jedeš, vodiš računa, kako ti liniju imaš, mada ti večito si takva. Ne znaš, pa i ti si večito takva, od kad te znam ja, ti si. Ali, mogu da ti kažem, kad god me neko pita, Verka, pa šta radiš, pa ja to sve ispričam. Kaže, pa mi ne možemo to, pa ne možete. Pa što me onda pitate? Ustajem, na primjer, izutra, 4-5 sati, zavisi od vremena. Naravno, između vikenda, vikendom se radi, ne možemo tada, a i treba malo i odmoriti, nije to baš samo ići. I znači, vodiš računa o ishrani, o šetnji, o brzom hodanju, o vežbanju, o jednostavno, ne znam šta pričati, a najviše na hrani. Pojela sam jabuka more. Stvarno? Da. O, dobro, dobro. Jabuke su... Ali si dobra u kuhinji ti? Kako se suzdržiš pošto leto spremaš, kuvaš? Da, to svi znaju. Kako se suzdržiš ovaj? Iskreno rečeno, ja to sve napravim, ali ništa ne jedem. Pa to znam. A što? Ponešto ne, da ništa ne jedem, ali nisam ono... Vodiš računa. Megaloman, vodim računa o ishrani, tako da nisam neka... Jer bi mi to smetalo. Mislim... Da, ne bih mogla da podnesem tu kilažu, ne bih mogla da pevam, ne bih mogla, ja pevam iz stomaka, sve što radim, radim i pričam, ja sad pričam iz stomaka, ti to ne osjećaš. Ne. Pa da. Dobro. Moj stomak radi sad. Aha. Sad ja ne pričam iz grla, ja pričam iz stomaka, isto kao kad pevam. E dobro, a kad pevaš, pevaš, Boga mi, po satima na tim nastupima. Jeste. Kako izdržiš to? Pa i ne znam, ja se sama pitam. Čekaj, toliko godina i znači obišla si celu zemaljsku kuglu, što bi se reklo. Jednom u Australiji od 8 sati do 1 po ponoći. Pa koliko je to? Samo jedan kolega, klavijaturista i ja. 5 sati. I? Čekali me novinari, ali ne vredi, nisam mogla. Išla iz pesme u pesmu, sve. Želja narod, to je bilo strašno, to nije bilo normalno, ne mogu da držim taj novac, koliko oni, ne to, oni samo daju, nikom ja ništa nisam uzela, ali sami dolaze, uživaju, ne pevam ja njima to, ono, poručbine, ma ne, oni samo dolaze, donose, i novinari, ja kažem, sad ću. Kad su vidjeli da ne mogu u jedan sat, oni otišli kući. Niko nije dobio nijednu reč od mene. A to bilo tad najduže kad si... Ne. Bilo još duže. Ja sam mislila da je meni to rekord. Pevanja 5 sati. A šta je rekord? Međutim, 11,5 sati. Majko mila. Pa je moguće. To je bilo na jednom... Kako da ga... Proslava neka, nije bitno. Veselje neko, verovatno. Nije veselje, ali ove zabave, ove naše zabave. To je bilo... I naravno loše vreme, loš termin, kiša, hladno, jesen. Orkestar i ja krenemo tamo sa svih strana konkurencije. Ima ih koliko hoćeš. Krenemo mi. I sad sva sreća. Bio jedan pevač koji je lokalni tu, samo, i ja. Jer vlasnik, kada me je pozvao, on mi je rekao, rekli su mi, Vera, da samo ti možeš da napraviš posao. Jedino ti možeš. Mislim, ovo ružno što sam ja sad rekla, ali on je meni to tako... Što je ružno? Eto, opet sad sramota. Što te sramota tako da kažeš? Što je tako? Šta se hvališ? Ma nije, pa to je tako. To su činjenice. Činjenice, da. Ja to pričam, ali... I sad ja njemu... Kako ja sad opravdam to moje? Ja moram da opravdam to što je on rekao, jedino ti možeš da mi napraviš posao. I ništa više. I krenemo mi u 2:30 popodne. On meni rekao da dođem u 2 sata.
Ja dođem u 2 sata. Ono hladno, ja kažem kolegama, ajmo. I ustanemo. Ono, nema ni naroda. Nema naroda, nema odakle da dođe. Malo, pomalo, malo, pomalo. Prilazi, dolaze ljudi. Ulaze. Ono, prolaz samo ovoliko koliko može čovjek da prođe. Ono, sve zatvoreno. Da, jer zima, mraz, hladno. I tamo konkurencije. I sad ulazi ja koji sam onako flegman i šalđija, kad je u pitanju, kad uzem mikrofon, ja više ne prepričam, pevam, ali i uz pesme pričam. Ja je ono, ulazi narod, ja kaže, ljudi, reku, je li ovo autobus stao? A kad stane autobus, izlaze svi. A kakav autobus? Ona kaže, ne, Verka, e, dobro, hvala Bogu. Ona posle, opet ulaze. Ja kažem opet, a je li ovo kiša pada? On je opet, ja sam, kad kiša pada, ono, svi ulaze. Svi se sklone, da. Svi se sklanjaju. Kaže, ne, Verka, ja reko, dobro je, znaš, i tako ti ja napunim. I kolega jedan je samo pevao jedno 20 pesama, i to sam mu ja pomagala, te neke terce, aha, koje su mogle da se pevaju, mislim, koje sam znala. Nisam, mislim, te pesme nikad ni čula koje je on pevao, neke. Od 2:30 do 2 sata u noć ja sam prestajala i prepevala. I gazda kad je rekao, Vera, pa što ste toliko... A posle, kad sam ja stala, ja uzela ta koleginica i ono, narod izlazi. Što ste toliko pevali? A ja kažem, eto, vidiš, eto što sam. Sad bi, to bi sve, ja da ih vratim, nema šanse. Da. Lakše mi je da pevam, pa kako bila? Ono, dobro zvučenje, dobar sve glas. Sve bilo dobro, jel da? Dobra muzika bila, bilo sve, ekstra. Mm. Neko poruči neku pesmu, a meni milo što poruči, barem znam da tebi pevam, tražila da, si, da, a ona će da sluša sigurno. I tako mi prolazi. Teško je kad kaže pevaj šta hoće, to ti nije, nego kad ne mi poruči, možeš, što mi je to dobro kad mi poruči pesmu, to je nešto najlepše. A šta sad najviše poručuju od vas? Pa šta da ti pričam? Eto. Jel Miki Milane? Miki Milana, to vrište. Da. Vrište. Kako vrište to izgleda? Ja ništa. Jo, ali vi još imate taj nastup i super, onako ono, onaj vaš klimanje glavom, yes, to yes. Je vaš, da kažemo, vi ste poznati i po tome, prepoznatljivi. Kao Bora Čorba. Tako je. Ne, ja sam riblja čorba. Da. To mi je super. Ali postoji neka pesma koju ste otpevali za koju mislite da nije bila... prikladna ili tako, ne, nešto za vas. Misliš nema. Za moj, na moj pločice? Ne. Nema. Nikad takve pesme nisam ni uzimala, niti bih. Uvijek sam uzimala, osjećala sam pesme koje narod iz umotvorine neke ima i samo ih ja prenesem svojim glasom i otpevam, naravno, uz tu muziku i neko napiše. I tako sam... poruke neke iz naroda. Mm-hmm. Eto, to se... Jeste, i ja tako juče, su i ostale te pesme sve. Ja sam juče slušala 2 jastuka bela. Ja nisam i znala da postoji iskreno ta pesma. Ti si rekao da je Raca to sve napisao i komponovao. I stvarno jeste. Ne trebaju ni 3 grada, ni tri sela. Samo su nam dovoljna 2 jastuka bela. Tako je, vidi, Goca, već si naučila. Znači, jeste, zato što uđe. Ti... Da. Kao i sve tvoje, maltene manje više pesme. Sve su to pesme koje iz naroda potiču i onda narod i zna. Pokreće. Uh-huh, uh-huh. Kao ja sam sad bila u Trebinju, ja ne mogu da verujem. Ja samo kažem, Miki Milane! Gotovo, ja ne pevam više. To vrište! Vrište! Vi kakav glas svi. Imaš, čovječe, odzvanja. Ovdje u muzičkom studiju smo još. Evo, znaš, kad priča. Da. To je, to je to. Da neko ne pomisli, jao, propala je, bolesna je. To narod kaže, ako te nema negde više, ako te nema na TV-u. Pa to. To oni, ali ja znam da ti ne voliš. Mislim, mi smo se i dopisivali tako i ranije. Ti ne voliš mnogo. Samo kad te zovu, kad imaš povoda nekog. Tako i on, ne u principu, ide, pa ne... To je okej. Okay. Sigurno da je okej. Okay. I ne treba se ni ne mnogo... Ne treba iskakati. A oni samo kažu, jao, nemate, pa nemate.
Pa kako, rekao, bila sam juče tu i tu. E, nisam gledala. Pa šta onda bičeš, nemate. Imate, pune su novine. Ja kad sam to tražila... Ne sad, ne, nego ranije. Ne sad, ranije, da. Ja leti ne idem nigde na TV. Ne. Ne. Zašto? Zašto? Pa ja hoću da izgledam kako trebam, a ja te uslove nemam svukuda. Ja sam ti rekla, barem biću lepo doterana... Ja se našminkam, ja sve sredim kosu, ali dok dođem ja od kuće do ovde, to se sve ubrskalo. Još si mislila da snimamo napolju, kad sam ti rekla snimam u studiju, odnosno sam se oduševila. Da. Ali ti nije vruće sad, nije? Ne, baš pri. Znam da mi dobro stoji kosa, nije se ubrskala. Meni je prirodna kosa i onda sva se ubrska, a ja volim da budem i uz moje lice. Ma ti uvijek voliš da budeš sređena i tako to. E sad, moram da te pitam, jel postoji sujete na estradi? Šta me gledaš? To da mi kažeš. Verovatno. Samo ja nisam sujetna. Nisi? Ne. Verovatno. Nikad te nije nešto zabolelo kad neko bolje, ima neku hit bolje od tebe? Ne. Samo kažem, tako je ona rekao i to je kraj. I tako je verovatno, sad oni kažu, to je Verka i kraj. Jeste. I nema, nikad se nisam... Ni s kim od kolega posvađala, niti je neko meni nešto ružno rekao, niti... Ne, uvek sam dobra s njima i uvek, ne znam, naši susreti su tako divni, tako... I kad odem po televizijama i ovako uđem, oni svi Verka, svi se oduševe, sve ono neko... Pa ti nam, kaže, uneseš neku radost. A to iskreno, šta misliš? Ne s tvoje strane, nego s druge strane. Pa ne znam. Ali baš me briga. Da. Uopšte me ne interesuje da li je iskreno ili ne. Da. Ja znam da sam ja iskrena i to oni osjećaju. Jeste. Ja njima pišem, ja njima šaljem slike. Slikam ih negde neki emisija koje su ko zna kad, koliko godina unazad i pošaljem s njim. Kaže, pa gde ovo nađe? Rekao da imaš za uspomenu. To je jako lepo. Jeste. Ja volim da mene neko pošalje isto tako. Sad sam te slikala, sad ću da ti pošaljem. Evo kad se završi ovo, sad sam se slikala. A kako komentarišeš ove, mislim, dolaze te mlade generacije, malo više golotinja, hoćeš da mi kažeš ili neću? Neću, ti kažem ništa. Onda ćemo dalje. Dalje, pričaš o meni, a ne interesuje. O tebi, pa pitam, ali dobro, imaš i ti tvoj stav. A nema ništa, pričaj, pitaj o meni nešto. Nemoj da ona prođe emisija da nismo rekli sve. Neću, reći ćemo, dobro. Aha, da vidiš, jel si nekad nastupala ili sad nastupaš na tim romskim veseljima? Jesam. Kažu da je tamo najbolje plaćeno. Jesam, ali... Ali teško? Tamo je najteže. E pa da. Ja sam ranije, pevala sam u Rosenheimu, ono, mnogo sam radila po inostranstvu, po Nemačkoj, da ne pričam. Ma svuda, rekli smo. Australija, Amerika, Kanada i ostalo. Celu zemaljsku kugu. Da ne pričam. Evropa cela, Race i ja smo obišli kolima celu Evropu, znači sve. I sad pogodimo jedno, ne znajući mi šta, kako ko šta smera, dogovor je takav i takav, toliko i toliko, toliko i toliko vremenski, jer danas smo tu, a sutra idemo u Berlin. Već negde drugde. Naravno, Rosenheim i Berlin. To je na kraj gore severa. I sad mi parkiramo kola. U jedan treba da... Dogovorili smo do jedan da bude to. Kakvi do jedan? Do 6 sati ujutru kola zagrađena. Ne možeš izaći. Beogradska registracija, svi znaju da smo to mi. I mi nismo mogli da izađemo. Nismo mogli da stignemo uopšte. Prvi put u životu da nismo otišli na taj koncert. Stvarno? Da. Niste mogli uopšte da izađete? Nismo mogli. Kuku. Jer su nas zadržali, nisu nam dali. Kuku. A su to krvavo zarađene pare? Ne da su zarađene, nego ono što pričaju, ono što prikazuju, šta misliš posle, šta se dogodi posle s tim parama? Znaju oni. Ne svima. Ne. Samo... Pogase svetle, pokupe ili dođu sve.
Ono kao stavljaju po 500. Pa valjda se to sve vraća posle. Vraća tako? Se. Pa da, to znam. To kaže, to je, mi smo se dogovorili za tu i tu cenu, a to je sad oni hoće da se pokažu kako. Ja tako. Tako su mi pričale kolege. Ja nisam to. To mi je to bilo i mislim, ne znam da sam još na nekoj gdje je bilo to posle okej, okay, sve znajuće. Onda sam bila pametna pa ostavljam kola gdje ne, daleko. I da ne znam i da je to moj auto. E, pa nije pametna sam bila. Jedna kaže koga su guje pecale, taj si guštereva plaša. Da, pa da, i ja da, da, da. Vodiš računa posle o svemu. A sa Racom si svuda putovala? Raca i ja smo prošli ceo svet. Ja, zajedno. I ništa da. Vas nije poremetilo? Ništa u životu. I Raca je prestao da svira, nažalost, dok je bila pretnja bombardovanje Beograda, onda ono... 99. Je li tako? Ma ne bre, kak je pre toga, aha. 95. 6. Aha, ono to, rat, da, dobro. I baš bio rat u Bosni. U Hrvatskoj, da. Da. I onda ja sam imala svaki vikend u inostranstvu po Nemačkoj, Švajcarskoj, imala sam koncerte. I mi smo odlazili u Nemačku ili Švajcarsku, vraćali se, odemo u četvrtak, odradimo petak, subotu i nedelju, u ponedeljak se vraćamo kolima. Tada nije bilo ni aviona, ni ničega. Jedini on i ja na granici. Jo. Samo. Nema ništa. Embargo. Vozom. E sad saslušaj ovo. Imaš mnogo što šta da ti... Pa kako se putovalo i vozom i kolima ne, nego, i... Nego. Ali kako? Evo sad ću da ti kažem. Pošto je bila pretnja tih, mi smo se uplašili naravno za decu. A ja moram da idem, da odradim. Ja kažem, neko mora od nas da ostane kući. Ti ili ja. Ali pošto ti tamo, verovatno, ne treba harmonika, ja moram da idem da odradim to, a ti ćeš da ostaneš sa decom. Čuj ovo. Kupi decu, kućad, slike i beži. A gde beži? Beži u Čačak, a tamo bombarduju. Kapiraš? Čoveče. Nema gde da beži. I sva sreća, to je... Da, to je... Tako se... I od tada Raca više ne svira. Mm-hmm. Ne svira Raca. Ali ti je podrška. Ali bilo... Evo, sad ću da ti kažem, opet, apropo toga, sad smo mi pevali neko veselje tamo kod Požarevca i on ne ide da svira. 42 stepena temperatura. Kao sad ovo što je bilo. Aha. I on kao sada ide... sa mnom da bude da mi je, jer to dokasno se radi. Da bude sa tobom, da. Da bude da se vratim, je umorna, treba pevati, treba po toj vrućini izdržati to sve. I sad da vozi, da me doveze, da se vratimo kući. Ne mora da znači da će mi se spavati, ali možda umor. Mnogo sam propatila. I ja naravno radim, i odem da vidim šta radi ono kolima, on se razboleo do bola. Umire čovjek u kolima. Gospode. Samo odjedno. Ne znam, kuća. Ne znamo. I nekako je, ne znam kako se izdržao, i vratimo se kući i ja kažem, od danas nećeš više da ideš sa mnom. Ja idem sama, neću da te maltretiram, da te mučim. Otkud znam... Ne znam šta da ti radim. Niti tamo da prekinem, da pevam, niti da idem da te vodim lekaru. Ne znam. Ali nešto mu se dogodilo. Virus neki, ko zna, ne znam šta je bilo uopšte. I od tada više Raca nikad nije išao sa mnom. Sve sam sama. I odem u Hrvatsku, odem u Bosnu, Republiku Srpsku, nije bitno gde. Išla sam... I sve kolima sama sam se vraćala i ovako izutra, ono, odradiš do 2 sata i kreneš. Sve mislim, mogu. Velika je to kilometraž. I kad dođem pred Beograd, negde, samo ovako učena. Klecne mi ramena i gotovo. Čim klecne, gotovo. I ja moram, daj Bože, da mi bude neki blizu parking. Da malo... Da mogu. Ja samo stanem, ovako se naslonim na sedište, zatvorim auto. I samo, i kad mi klecne ovako glava, gotovo, ja sam progledala i nastavim dalje put.
koliko mi se samo to puta, ali moram da vodi računa i gde stajem, ne smem se ukuda. Pratili su me, pa su me pratili tamo, pa su tražili kao navodno gde je put za Obrenovac, a ja otvorim vrata, ja vidim, je momci, a ja flegman, momci šta treba? Kad su oni videli ko sam ja, a oni, naravno, znaju oni koga su pratili. I stali ispred mene. I kao, zaustavio me da... Ja kažem, šta? A sad ja samo malo otvorim. A imam sprej u kolima. Pa ne, moram. Ako nešto, ja samo neki nas sprejišem. Ništa mi više. I sve znaš. Ja kažem, momci rekao, nešto, šta treba? E, put za Obrenovac. O, Verka! E, oj, pa mi smo sa vašim sinom bili u školi. Zamisli? Da, znači svašta je tu... Samo što sam ja tako lepo rekla i što sam stala, ja sam kao htjela da im pomognem, a da pomognem. Dobro, nije lako, stvarno nije lako vama. Niko ne zna, iskreno rečeno, sad ću da kažem, svi misle, lako je njima. Dođemo na pozornicu, nije bitno gde, vide kao neki veliki novac, blago njima, taj novac se deli na 20-30 članova, pevača, muzičara, ima i koliko hoćeš, nije to samo taj pevač uzeo. A ne vide kako sam ja došla do te pozornice, to niko nije video. A dobro, to je tvoj posao. Mislim, ne vide, ljudi od tebe očekuju da ti budeš bez obzira na sve, da budeš... Pa jeste, ali zato nemoj da me pljuješ. Pa to, dobro. To, ako ti, valjda... Ali ne, povedeš nekoga, ajde sa mnom da provedemo tu noć. Jeste. I taj neko kaže, joj, ne pada mi na pamet više, to mi pričaju. Ja nisam vodila nikoga, nije mi trebao, osim Race. Kaže, ne pada mi na pamet više da idem. Pa to je neizdrživo. To je dosadno sedeti. Kako ti izdržavaš tolike godine? Ne znam. Volja, ljubav prema pesmi, prema narodu, prema i dalje traje. I osjećam se, kažem ti, kao da sad tek počinje, sad kad sam bila tamo u Nevesinju, to je intonacije kao original. Nije kao, nego original, sve. Sve iz originala. I to krenem, brat i sestra. To je to, ko zna, i to original. Bože. Kolega peva svoj deo, Milomir Miljanić i ja. Pa dobro, da, mislim, eto, tu se zapravo i vidi ko voli svoj posao, a ko ne voli. Znam da ne voliš o deci da pričaš, ali su oni tvoja ponos zato što su jako uspešni. Ja mogu da kažem samo da su ponosni, majka ih ni otac, nisu obrukali, a nisu ni oni nas. Nisu ni oni nas. I mi smo ponosni na njih. I sad pogotovo čerka kaže, mama, to moja mama. I zaplače se. To je moja mama. Doživjela ovo. Luka. Ne može da veruje. Stvarno. Majke, evo mi suze. Evo sad su i meni plače, tako što pomislim. Mama, pa nekoliko puta, pa to je moja mama. Zamisli ti... Koliko je ponosna. Koliko je. Eto, samo sam ti to, znači, ne treba ništa više da ti pričam. Oči mi suze. Da, evo, taj prvi put si tako nešto sad i rekla i ti si, mislim... Uvek je bila, uvek je ponosna, uvek je tako, ja mi je, čak i neke pesme mi je pisala i predivne baladu, jednu predivno, to je, da ne pričam, jer ona ne voli da se eksponira, ne želi da se zna da je to, muzički naobrazba, doktor nauka, tema terorizam, 4 knjige napisala. Sin u Americi studirao, vratio se kući, nije mogao da bude i svi smo srećni što smo svi na okupu. Vidiš, mislim, to je stvarno bogatstvo. Ti si uspešna i u tom poslovnom, u svojoj karijeru, imaš ime, prezime i ta deca su uspešna i to je, što bi rekao čovjek, ništa mi više ne treba. Naša deca, ne naša, nego svačija, mogla su da budu šta hoće, ali nisu hteli. Znači, sve je to od kuće. Kako smo mi poneli iz naše porodice,
svo četvoro, tako su i oni, mislim na moju braću i sestru, i mi smo svi ti koji... I oni isto tako nose iz svoje porodice. Jeste, i tu se vraćamo opet na ono, zapravo sve se nosi iz kuće i tako vaspitanje je. I sve, i zato ti iza sebe tih skandala nemaš. Dobro, šta su ti planovi, Verka? Pričamo već sat vremena. A ja sam rekla sat. Planovi? Da. Nemam nikada. Ne? Ne. Nikad ništa nisam planirala u životu. Čak ni odmor ne planiram. Pa ono, kad mi dođe vreme, idemo sutra. Spakovali smo kampera. Ali imate i dalje tu kamp prikolicu? Kako da ne? Idete. Nije prikolica, kamper. Kamper, da. Je, kamper. Autokuća. Da, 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 autokuća. To ti je dvosoban stan. I dalje idete. Kako? Pa bili smo na moru. Znači, mi to spakujemo, sve sredimo i samo vodu sipamo da bude sveža. I krenete. Danas, ujutro smo već na putu. Znači, a ne planirate? Ne. Ne planiramo, samo meni važno da imam slobodan period između vikenda. Da, nešto me ne preseče kao ti, na primjer. Kao izvinjam se, ovo nije vikend, ovo je radni dan. Ali radni dan da mi ne prekine. Da. Jer ja između vikenda idem. Znači, da. Te radne dane koristim. Da, kad je more, onda pustim na Otavu mozak i onda idemo taj jedan vikend. Po 10 dana, dosadno, ne može to mnogo ni da se bude. Da. Ali 10 dana može da se izdrži. A jel sad nastupaš isto posle ovoga? Da. Stvarno? Još više? Ma idi. Joj, Verka, neka. Što bi se rekao da kucamo drvo da ne ureknemo. Šta ti, jel imaš neku želju neostvarenu? Pa iskreno rečeno, ne. Stvarno? Nemam. Jer ja kažem, ja nemam želje uopšte. Želje su moje trenutne. Šta mi dođe, ja to ispunim samo i sebi. Eto, bila mi je želja ta, ali nije želja. Šta? Kuća. Eto, ispunila sam. Ali ne, imam ja i drugo, što šta, ali to je bilo tada trenutno sam. Ali manje više da je bila i nije bila, nije ko, to je, nije uopšte bit. Mm-hmm. Imalo se gde ćeš biti, ali... Mm-hmm. Ne znam šta da ti kažem. Nisam ništa poželjela u životu, a samo je sve dolazilo. Pa to ti je valjda zato što Bog daje dobrim ljudima i vrednim ljudima. Pa ja se trudim da budem dobar čovek, da budem svima, a to svi potvrđuju. Bilo moje komšije, bilo kolege, bilo... Oni između sebe pričaju, pa komentarišu, pa neko mi prenese, ovaj je ovako rekao to, ovaj, ili tako, Verka. A svima sam, ti dobro znaš, ja moram da pomenem ta serija kada je bila Srpska posla, to je bilo stvarno tada, videla si sama šta sam sve činila za te ljude koji su bili tada. Yes. A i za naše društvo koje smo se družili. Bilo je stvarno to zadovoljstvo raditi sa tobom. I gde god si ti dolazila, ulazila, to je uvek bilo. Otvarale su se vrata. A su te zvali za realitije da uđeš u neki realitije? Jesu. Nećeš? Ne. Dobro. Ne, nije. Dobro, to je bilo drugačije malo. Nikako. A ono nije meni realitije. Nije bio realitije, ali... Ono je dugo, ono je sa svim... Ti pomeriš dva brata, sećaš se? Jeste. Pa šta? Ma divno. Ma, i putovali smo po Srbiji, pa, jeste. Ali to je meni bilo zadovoljstvo. Mm-hmm. A nisam znala šta će se da pripremili, bude. Kako će da izgleda. Da je nešto loše, ja bi otkazala. Ja ne, nisam ja ti. Ma ti bi meni sad otkazala ovaj podcast. Boga mi pozivala sam te, nagovarala sam te. I mogu da ti kažem da si prva estradna umetnica, posle političara i orema i kolega. Uvrstila si me u njih. Jest. Ali ti si zaslužila. Jesam. Yes. Hvala ti. Ja sam ti rekla, tvoja karijera, ne samo ovo što je sa Lukom, to je kruna, kako ti kažeš, svega. Kruna svega. Jeste. Ali stvarno zaslužuješ. Ima tu mnogo da se priča. Ba ima, nismo mi pretresli ništa. Kako nismo? Jesmo, ne, svašta. Ne. Pa pričali smo malo detalje te, eto, iz privatnog života si mi nešto otkrila iz sve karijere. Sve je to kratko i putovanje u Australiju u drugom stanju 6. mjeseca. Jeste to. Ajde to samo još pre nego što završimo. To je vrlo... Znači, nismo dotakli... Ti si, samo to da kažem. Znači, ja kad sam se spremala, pročitala sam neke tekstove, 27 dana posle porođaja si išla da radiš. Tako je.
I to carski rez, 10 dana u bolnici. Znači, 17 dana izašla sam iz bolnice i krenula. Sina u korpi, ona bebi korpa, u kolima. Raca vozi, naravno, ja sam tu pored njega. I tamo kada trebam da nastupim, a pre toga imala je jedna kolegina, to je bio moj solistički koncert. Bili su, ne znam, ne možeš da me ispitaš koliko imam šta da kažem, a vreme ne dozvolja. A čekaj, a šesti mesec, taj kako si smela da radiš? Da, i naravno, kako sam smela. I naravno, ta koleginica izađe, sad je ona otpevala, voditelj je imao humorista neki, on je pričao neke svoje skečeve, tako vreme prolazilo i sad ona dođe, sedi, ja nahranim Miljana, pošto je dojio, ja ga nahranim i ona ostane s njim, on spava, bude u kolima i tako sam ti ja putovala do 7 meseci. I išao je i u Holandiju, i u Belgiju, i u Nemačku, i Austriju. I naputovao se da je bio beba. Da, kao beba. Mama mi je išla sa mnom, ona je ostavljala u hotelu. Ali ne bih ja to. Ne bih. Morala sam. Bili smo zaduženi i prezaduženi, iskreno. Nije padalo sve sa neba. Kuću, kupili kuću, a duguješ. A moraš da je restauriraš, a možda da radiš. I šta je, sad, u 3. mesecu trudnoće, zove me Australija i kaže da li bih ja mogla i da li bih htela u junu mesecu da dođem u Australiju. A ja znam da sam u drugom stanju. Kako ću ja sad da idem? I ja obećam. Sila Boga ne moli. Ideš da radiš. Prvi poziv, to mi je prvi odlazak u Australiju. Joj. Da, nisam ja išla pre toga. Ništa ne znam šta se događa. Ali mi jedna koleginica kaže, od Perta do Sidneja nemoj, kaže, da ideš kolima. To je, imaš 2 dana i 2 noći da putuješ. Jesi išla? Slušaj me, pitaš li sam išla? Ja u drugom stanju, 6. mesecu. I tako organizator prihvati mene. Ja mu kažem, hoću te. Raci, nikad nisam uslovljavala, osim karte avionska i nije ni moralno. Imala sam ja dobar svoj honorar, nije uopšte bitno. Ona, da kažu, šlepala sam i racom. Ne, nisam. Znači, išla sam ja kao sama, a on je sa mnom išao da mi bude tu. I da mi svira. On je svirao samo meni. I kad je, on meni to sve obeća i kaže da. I kad smo došli, sad smo leteli u Pert, tu odradili koncert, sad treba da idemo dalje. A oni kažu, i on kaže njima, Vera i Raca mora da idu avionu. A nas 13, 14 ima. Kako da idu? A oni da idu kombijem. Jo. Ko će da ide, ja kažem, ne, ja sam njima obećao, ja sam Veri obećao, ja to moram da ispunim. On dođe kod mene, ne, rekao, ti znaš, a ja ne sam da kažem, a njima ne govorim da sam ja u drugom stanu. Ne znaju oni, ništa. Ja se tu kamuflirala, nešto. Ne vidi se, a? Ne vidi se, ništa se ne vidi. I ja, dođe on kod mene, ja njemu kažem, izvini, molim te, ti znaš kako smo se dogovorili. On jadan ode, opet kod njih tamo u sobu i njima priča. Oni da polude, ne daju nikako da ja idem avionom, da nas dvoje idemo avionom. 3. put on dolazi i ja kažem, ok, ići ću s vama, ništa ne govorim, ali moje sedište zadnje. Oni samo kažu, može veki! A ja znam, ja sam u drugom stanju, moje noge otiču, gde ću ja da presedim toliko, suzem i pođu. I stvarno oni meni zadnje sedište ostave. Jesi izdržala? Niko ne zna, bila, ja sam Kočijašević, Dobrivoje Topalović, Jaša Rahmedovski, pevača, još ne znam ko su bili tamo, ali eto. I naravno, sve sam ja to izdržala.
i dođemo, ceo mesec, slušaj ovo, ceo mesec, sve sam prepevala s njima i kad je nedelja, zadnji dan... A čekaj, koliko je turneja trajala, mesec dana? Mesec dana. Zadnji dan, nedelja, i sad Jasna Kočevašević kaže, ovako me gleda. Mačak, da te pitam nešto. A ja znam odmah šta će da me pita. Ja kažem, pita, jesi ti u drugom stanju? Ja kažem, jesam. I ovaj kad je skočila, pa kad me zagrila. Ja mislim, ne znam, ko, da li je to veće radosti bilo? Ne znam. Ko bi se Verko usudio? Ne, mislim, okej, okay, radoje se to, ali ko bi se usudio na tako nešto? Samo ja. I zato ovi si danas, Vera Matović. Da. E, to je Vera Matović. To je taj recept za uspeh. To je za uspeh. Mm-hmm. Znači, ne smeš... E, samo još jedno da ti ispričam, ako je tako. U Ameriku trebamo Race da i ja da idemo 92. godine, za novu godinu. Nedeljko, Bilkić, Dušica, Bilkić. I sad, ja se razbolim na jedno 15 dana pred... Mm-hmm. Uh-huh. Nastup, pred odlazak, razbolim se, ne mogu da govorim, nema šanse. Mi uzemo karte i idemo da kažemo narodu da nas vidi. Da ne možeš da pevaš. Da ja ne mogu da pevam. Gotovo. To niko ne bi uželio. Sve bi kazali, ne mogu ili nešto, pretvaro se. Ili napravio neku drugu tezgu. Ali ti si rešila da odeš i da kažeš, da. Ja sam otišla, kupili smo karte, naravno karte. Dobar. I kad je došao taj koncert, peva Dušica, udara u plafon sa visinom, peva Nedeljko, široka sala, sala puna kao oko. A ti? A ja treba, ja još... A kakav ti je muk? Ja. Ja ne mogu, ja ovako pričam. Ja ne mogu jedno da progovorim, nema šanse. Ne mogu da progovorim ni jedno. Ništa. Kažem Raci, uzmi neke pesmice lagane, neke niske, neke tonove, sve uzmi. Kakve moje pesme? Da probam. Moje pesme, nema. Ja moram da šapućem. Moje pesme ne smijem da počnem uopšte. Kakva Marko, kakvi Hajde, kakvi Bakrači, belu bluzu, ma kakvi, nema teore, nema ništa. To su rasponi. I on uzme neku pesmicu, nije bitno koje. I kako ti je to zvučalo? I sluša. Kako je zvučalo? Kako? Da su svi plakali. Jo. I ja pevam. Ova narod ovako gleda. Šta se dogodilo? Ja završim i kažem, draga braći i sestre, vidim da gledate, da se gledate, izgledate. A znate kako pevam i barem da imam dobar glas. Nije važno kako pevam. Ja sam se strašno razbolela. Išla sam kod doktora i rekao mi je, ako budete sada pevali, možda nikad ne budete zapevali. A ja sam došla da vam kažem. Ti vidiš ove žene, suze. Ja sam došla da vam kažem. A oni meni kažu, vidi bre gotovo. Evo, vidi mi suze bre, joj. Neka si ti nama došla, ne moraš ni da pevaš. Majke mi, to je bilo. E, to je poštovanje naroda, publike. To je poštovanje svog posla. Ti si se predao. Ne možeš da kažeš da ne možeš. Ja imam mnogo što šta, to nije za TV, ali mnogo što šta da kažem. Šta sam ja preživljavala. Ali sam išla. Samo da ne bi taj propao. Da ne bi izneverio taj narod, da ne bi. Samo to. I onda ceo mesec mene sve tako drži. Ne pušta. Ja opet jadna to tako. I na kraju, kad je pri kraju bilo, meni se malo otvorio glas. Ali sve vreme sam morala da pričam. Sve su to nove godine bile. Sve su to termini da rada da si... mjesec dana. Eto, to je, evo, ja sam se svaka rasplakala. Svaka ti čast, neka... mislim, malo ko bi to, ne tada, nego i danas nisu u pitanju pare, Goco. Ne, tada
nisu bile u pitanju baš pare, da kažem, e, morala sam da idem za pare. Imala sam ja gde da zaradim ovde, nije bitno. Ali, što vam? Reč je reč. Ja sam žena od reči i mnogo razmišljam šta ću da im kažem, da li mogu ili ne mogu. Nikad nisam prevarila. Negde da sam otišla skuplje, a ovde jeftinije, nikad, nikad. Ja sam, završavamo. Dobro. Tako je. Samo da ti kažem. Obećam ti kao humanitarni koncert. Jao, jeste. Je li to ono kad je kao prevareno nešto bilo? Čekaj, to? Je. Obećam ti humanitarni koncert. Ne. A on me zove i daje 5000, marke su bile tada, daju 5000 da dođem da pevam je. A ja ovom idem džabe. Ja kažem, ne. Ja idem humanitarno za džabe. Još. Niti idem na večeru, niti pijem, niti tražim putne troškove. Samo sednem, odradim svoj deo posle i vratim se kući. Takva sam. Ne, jer ja, sad ti trebate meni da daš, da pijem, da jedem, da gorivo, da ovo, da putne troškove. Ne. Znači, za te humanitarne nikad nisi uzim. Nikad nisam naplatila. A teli su to isto da te nešto nameste? To znaš. Tu priču neko, ali nećemo, ajde. Ba ne znam, dobro je, nije to. Ne. Da, namestili su mi, plakala sam i tada. Jeste, znam. Nažalost, kolege naši, odnosno sinovi naši kolege, i kraj, znaju oni. Ma dobro, to sve nekako... Ali ja sam bila dostojna, ja sam uradila, ja sam dala, ja sam sve, ali ne žalim, a drugi su nosili po jednu gajbu vode samo. A ja 2650 litara kisele vode sam dala na poklon. Znam, da. Verka, stvarno bi mogli još da pričamo. Kako nema tvoja karijera, ali evo, sve u svemu to tvoje trajanje i taj tvoj uspeh nekako govori o svemu tome. Ja sam ovu emisiju počela sa tvojom pesmom Miki Milane, doduše pustila sam je. A volila bi da ovaj podcast završim bar sa da te čujem da odzvoni ovaj studio i da tako završimo i ovu emisiju. Miki Milane, baš mi ne daš mira, ma nije moje srce od papira, pa da ti ga dam kao vizit kartu, neveran si, otpadaš u startu. Ali Luka nije otpao, neka mi je živ i zdrav. Ljubite tvoja Verka, želela bih, ako dođe ovo slučajno do tvojih ušiju, negde da se vidimo, ali čim si poželeo da čuješ Veru Matović, verovatno ćeš poželeti i da je vidiš. Ljubim sve gledaoce širom sveta, a tebe god puno hvala i puno ti, i drago mi je što sam prva. I neću da komentarišem dalje. Da ostanem i tako prva. To je tvoje dalje šta ću da radiš, ali hvala ti, uvrstila si me u elitu. Ne znam šta da ti... Uvrstila sam te u najbolje među najboljima. Tako, mnogo hvala. Te hvala. Meni je bilo zadovoljstvo, zaista. Ne sedi preko puta mene često Vera Matović. Tako da bilo mi je zadovoljstvo da pričamo i eto možda da pričamo nešto što nisi nikada negde rekla. Pa eto, prvo nisam nikad nikom rekla, niti ću reći, ali to će doći posle ovo večeri. Jeste. Da sam se odrekla u korist Jordanki, moj... Jeste, honorar i sve. Honorar to ono što dolazi na društvenim mrežama. Prava izvođača. Znači, moja prava izvođača. Znači, moja prava. Ono što sam ja otpevala, moj glas sam poklonila publici i Luki Dončiću. Mnogo ti hvala, svaka časta. Mi ovu tvoju priču poklanjamo gledaocima i to će ostati trajno zabeleženo u medijskom nebu, da tako kažemo. Hvala ti mnogo još jednom, a vama hvala što ste bili i ove srede uz moj podcast Bez ljutnje molim.